Dobrodošli, dobri moji ljudi, na 144 Tarot kanal. Sve vas mnogo pozdravljam, nadam se da ste mi dobro i zdravo. Želim vam da to i ostanete. Evo mene ponovo sa još jednim čitanjem. Ova čitanja su generalna, bez obzira na to što su podeljena po grupama, pa neće uvek rezonovati sa svima, tako da ukoliko želite odgovore na vaša lična pitanja, u svakom trenutku možete da naručite lično čitanje i to tako što ćete mi pisati na Viber, WhatsApp, broj telefona se nalazi na ekranu, a u opisu videa direktno možete do ličnog tarot tumačenja preko moje Ko-fi stranice. Današnja tema nosi naziv Karmička pravda. Vidjet ćemo kako karma radi za vas u odnosu na to za koju se grupu budete intuitivno odlučili. 3 grupe pred vama, 3 kristala. Za grupu broj 1 odabrala sam ovaj deck New Adventure i Rose Aura Quartz ili Angel Aura. Ovo je prirodni gorski kristal koji je obogaćen metalima kako bi dobio intenzivnu roze ljubičastu boju sa duginim metalik odsjejem na svetlosti. Uglavnom se vezuje za energiju bezuslovne ljubavi, nežnosti i isceljenje srčane čakre. Nešto ja da naučim, a i vi o kristalima. Grupa broj 1. Za grupu broj 2 ovaj deck i ovo je anđelski aura kvarc, odnosno angelit. Svetli, gotovo prozirni kristal sa nežnim bisernim odsjejem koji se preliva u duginim bojama. Nastaje spajanjem čistog kvarca, odnosno clear kvarca, i platine ili srebra. Smatra se kristalom visoke vibracije, mira i povezivanja sa višom svesti i intuicijom. Grupa broj 2. I za grupu broj 3 imamo ovaj deck i Cobalt Aura Quartz. Kristal intenzivne, duboke, plave i tamno ljubičaste boje sa snažnim metalnim duginim sjajem. Ovaj dramatičan efekat dobije se premazivanjem kvarca i isparenjima kobalta. Povezuje se sa grlnom čakrom i kreativnošću. Grupa broj 3. Daću vam malo vremena da se intuitivno odlučite za svoju grupu, pa krećemo sa čitanjem karata. Ukoliko ste oduvek želeli da savladate tarot, ali vam sve deluje previše komplikovano, tu je moja PDF knjiga Tarot putovanje tajne arkana, koja vas vodi korak po korak kroz svet simbola i predikcija. Sve što vam je potrebno za razumevanje svih 78 karata sažeto je na jednom mestu, napisano jednostavno i jasno. Link za kupovinu nalazi se u opisu videa. Svoj primjerak možete da naručite i putem Vibera ili Whatsappa. Naučite veštinu tumačenja tarota već danas. Pozdrav za grupu broj 1. Hajde da vidimo vaša karmička pravda. Šta vam se tu dobro vraća? Da li ste pretrpeli neku nepravdu? Da li vam je neko nešto nažal učinio? I kakav će odgovor karme dobiti taj neko, ukoliko je to slučaj? Hajde da pitamo karte. Grupa broj 1. Nepravda. Nepravda je učinjena. Ovdje je neko na poziciji autoriteta
i neko je možda iskoristio i zlopotrebio svoj položaj, tu poziciju autoriteta i vama nešto nažao učinio. Ovo može da znači da ste ostali bez posla, da vas je neko nepravedno optužio za nešto, da vam je neko naneo i pravnu neku štetu. Neko se služio neistinama i velika nepravda je učinjena. A kakav je odgovor karme? Drugo, vi ste neko ko je izuzetno pravičan, osoba od integriteta, neko ste ko posjeduje ogromno znanje, inteligenciju, izuzetno ste objektivni, racionalni i temeljni. Ne promiču vam detalji, ali neko vas ili iskoristio, uzeo zdravo za gotovo i, kažem, iskoristio neku poziciju u tom trenutku da vam nanese neku štetu. Svesno. Ovdje je šteta svesno učinjena. Da, vi ste krenuli nekim dobrim putem, ovaj put karijere, bili ste puni nade, entuzijazma, kreativnosti, ideja, usmereni na svoj cilj i nekome je to zasmetalo, možda vašoj konkurenciji ili, kažem, neko ko to nije mogao da podnese, nije mogao da podnese vaš kvalitet, vaš talenat, vaš razvojni put, vaš put uspeha. Nekome ste baš zasmetali iz čiste sujete. Da, jer vama je put novca krenuo da se otvara, put karijere, sve ste sami ovde stekli, a neko je možda dobio sve na gotovo i toliko ljubomora i pakosti, mislim, je prisutno u toj nekoj osobi da prosto ta osoba nije mogla da podnese, da gleda vaš uspeh, ili je prosto ta osoba bila uplašena za svoju poziciju. Možda ste u tom smislu zasmetali, neko se uplašio za svoju poziciju i kao da je neko u korenu hteo da se seče vaš uspeh. Da. Ali pazite, ovo mogu da budu najbliži saradnici, ovo može da bude neko koga ste odlično poznavali, neko kome ste verovali. I čak ovo može da bude i neka grupa ljudi, dakle, kao neki sistem, eto, u kome ste se vi našli. Da. Neko se uplaši da ćete možda neke činjenice ovde otkriti, da ćete saznati nešto ili da ćete vi tom vašom posvećenošću i predanošću, inteligencijom otkriti nešto što nije trebalo, nešto je ovde sakriveno, nešto je kao da je neko hteo da manipuliše nekim činjenicama i jednostavno vi to, neko je znao da vi to nećete dozvoliti, da ćete vi to uočiti, da ćete vi to reći, da ćete vi to obelodaniti. Ali vi niste u tom trenutku uopšte bavili time, vi ste se bavili svojim putem, svojom profesijom, vredno ste radili, učili i prosto kao takvi ste užasno smetali. Da. Ovo su neki, da kažem, ovo su neke ozbiljne pozicije, autoriteti. Međutim, vi neko je bio zaista ljubomoran na to što vi imate. Vi ste kompletna ličnost, znači vi imate i stabilnu porodicu, harmonične odnose,
podršku porodice, a neko to nije imao. Jednostavno, neko je užasno bio ljubomoran na to što vi imate. I zbog toga se neko urotio protiv vas, isprečio se ovde vašoj sreći. Mislim da ono što se kod vas desilo jeste da vas je neko tako spotakao, da ste u nekom trenutku pomislili da vam se stvarno tlo izgubilo pod nogama, ali vi ste se tako podigli i nastavili dalje i rešeni ste da isterate ovo na čistinu, da saznate istinu, da obelodanite nešto. Vidim da radite na tome, na tom isterivanju pravde. Neko bi to zapostavio, zanemario, neko bi se okrenuo nekim drugim stvarima i možda svom cilju nastavio. Međutim, vi nastavljate ka svom cilju, ali u isto vreme radite na ovome jer vam je stalo do istine i te, da kažem, pravde. Jer ako se vama ovo desilo, to znači da će se desiti i drugima. Vi to želite nekako da predupredite i želite da ukažete na to što se dešava. Tako da nešto značajno radite ne samo za sebe, nego ovde možda za vašu zajednicu. I sada da vidimo kakav je odgovor karme. Kakav je odgovor karme? Mada ja vidim da ćete se vi svakako ovde veseliti. Ali kakav će odgovor biti karme za ljude koji su ovo vama učinili? Neki lični udarac. Vidim da će nekoga nešto lično pogoditi. Mislim, ovo vi nećete vi ovo raditi. Prosto vidim da neko ko vam je učinio nešto loše možda će imati problema u ljubavi, u porodici, da će biti nekog emotivnog bola, gubitaka nekih, da kažem, neke praznine, hladnoće, pa ovo je karta doslovce bede i finansijske i emocionalne, tako da ne bih bila u koži onih ili onoga ko se vama na bilo koji način zamerio na pravdi Boga. Da, ovo je neko emocionalno razdvajanje, pustoš, čak gubitak pozicije i motivacije, jednostavno, da, pozicije, nema se više ovde uticaja, nema se te energije, moći, da. Čak i finansijski gubici, neko je dosta ovde, da kažem, toga obezbedio, ali vidim da će dosta toga i otići, dosta novca odlazi negde. Na nešto što ova osoba ili ovi ljudi ne mogu više da nekako kontrolišu. Poremećeni odnosi, međuljudski, porodični, nema više sklada, nema tog nekog lagodnog možda života u smislu da ne znam, jednostavno koliko god je neko ovde bio bezosećajan u odnosu na vas, sada će toliko u tom smislu negde propati, toliko će osetiti emocije. Kad lično oseti na svojoj koži, da kažem, taj odgovor karme, nema više tog nekog mirnog, bezbrižnog života, da kažem, pa i nekako bez empatije. Jednostavno vidim da će se mnogi tu, da kažem, i zapitati šta sam to zgrešio, da mi se sad to dešava, da prolazim kroz ovaj haos, ovo su turbulentni periodi u životu, periodi neizvesnosti, znači nije više sve onako, da kažem, po planu. I pogledajte, potpuni neki raspad sistema. Ovo je destrukcija, autodestrukcija, ali moment, ono, spasavaj se ko može, u smislu da se nešto ruši, jednostavno, da su neki nezdravi temelji, prosto kao da neko ima šansu da se iskupi za te svoje greške, ali mora nešto da krene iz početka i mora da prođe kroz ovaj neki haos, kroz neku traumu, i to je katarza na neki način, to je za spas njihove ili, ne znam, duše te osobe, jednostavno to će se desiti. To je neminovno.
Ne može neko da radi nešto loše, a da očekuje dobro. To se ne dešava ni u naučnoj fantastici, tako da ko se tome nada, to ostaje samo na nivou nadanja. A šta se vama ovde, kako karma vas nagrađuje, grupa broj 1? Jer ja vidim da ste izuzetno korektni, transparentni, pravični. Ovo je isceljeno srce. Ovo je karta u ovom kontekstu isceljenja, karta pravde. Pravda će biti zadovoljena i dobijati formalno nešto, da kažem, i na papiru, i neki odgovor, možda odštetu, materijalnu, za emocionalne vaše gubitke, za stresove, za bol, za patnju koje vam je neko naneo i kroz to što ste prošli zapravo, pogledajte. Vi ste izašli zaista kao pobednik iz ove ozbiljne borbe. Ovo je kao neko ratno polje, mislim, jednostavno toliko ste izranavljeni da ćete se isceliti svakako, ali dobro je ovo iskustvo, dobro vas je ovo prodrmalo. Međutim, ovo je vaša energija koja se vraća, ovo je vaša kreativna energija, moć. Jednostavno vidim da se vraćate sebi, da ste mnogo opušteniji, da kreirate nešto, da stvarate. Ovo su veliki blagoslovi, možda se dešava, ne znam, i ispunjava se neka želja srca u isto vreme, ili je neka fantastična poslovna prilika, bukvalno kao ostvarenje snova za vas, ili nešto što ste stvarno u svom srcu poželeli, a ovo vas ili ovi ljudi su vas nekako sprečili u tome da to realizujete. To ćete realizovati upravo. Pogledajte, želja koja se ostvaruje, ovo je karta manifestacije, preuzimanje kontrole nad svojim poslom, nad svojom profesijom, nad financijama. Ovo je takva neka dugoročna stabilnost koju ćete u narednom periodu rešiti. I pogledajte ovo, vi ste institucija, vi dobijate to zadovoljenje pravde i vama se veruje, vi imate uticaja. Vidim da možda je ovo neka pozicija na kojoj ćete se naći, profesionalna ili status gde ćete imati dosta, onako da kažem, uticaja na druge. Ali to, vi ste na poziciji, vi ste sad na poziciji autoriteta, ali mnogo je dobro kad ste vi na poziciji autoriteta, jer vi ne zloupotrebljavate taj autoritet. Vi ste stekli taj autoritet svojim radom, trudom, znanjem, zalaganjem, veštinama, a neko je jednostavno bio lažni autoritet. I to se sve nekako sad ruši, prosto se saznaje ko je ko. Vidim da ćete stvarno biti, ovo su čestitke, ovo su pobede ozbiljne za grupu broj 1. Za ovo što se vama desilo možda će se čuti nekako u vašim tim krugovima ili negde naširoko, možda će za neke to biti i vest u javnosti, za ovaj vaš slučaj, vašu situaciju, ali znajte da i neko na ozbiljnom nekom položaju ili prosto to su neki visoki krugovi, znaju za ovaj vaš slučaj, situaciju. Tako da imate ozbiljnu podršku i univerzuma, ali i ljudi koji zaista nešto mogu u tom smislu i da učine za vas u smislu neke ozbiljne podrške ili tog razumevanja, pa se ta neka odluka donosi i zvanično, opet može biti preko nekih institucija, da se vama možda i vraća vera u nekoga ili u nešto što je do sada onako kod vas bilo baš upitno i poljuljano. Ali da, ovo je trijumf, ovo je slavlje za grupu broj 1. Karma ima najlepši mogući odgovor za vas i ja vam želim mnogo sreće. Ovo je bilo vaše čitanje. Pozdrav za grupu broj 2. Hajde da vidimo karma za grupu broj 2, karmički odgovor, karmička pravda, glavna poruka za grupu 2. Kakva će biti karmička pravda kod vas? Imate novi početak, novu šansu, novu priliku. Ovo je poruka, ovo je odgovor, ovo je fantastična vest, ovo je pozitivan odgovor. Ovo je neki ugovor koji ćete potpisati i koji će isplatiti sve vaše muke
Vidim da je ovdje bio problem u možda nekoj papirologiji, komunikaciji sa nekim, osjećali ste se nesigurno, neko je možda, neko se možda ponašao malo onako da kažem nemarno u odnosu na vas i ono što vi osjećate i odnosu na ono što vi radite, možda vas neko nije isplatio onoliko koliko je trebalo, možda je neko tu ostao vama dužan, neko vam je ostao emocionalno dužan, nije bilo reciprociteta, vidim da će sada, da ćete bukvalno naplatiti sve ono što vam se duguje i dolazi taj reciprocitet. Konačno rezultati, ali ovo su fantastični rezultati, te ćete se osjećati vi dobro i nekako sigurno. Možda ste ostali bez posla, možda vas je neko prevario u tom smislu, možda vam je neko dao otkaz bez potrebe ili vam je nešto obećao pa nije ispunio. Da, ovdje je bilo nekog obećanja pa potpuno nešto drugačije realizovano od onoga što ste očekivali, ali kao da ostavljate sve to negde, da kažem, iza sebe. Ovo je novi početak, imate novu životnu šansu i novu priliku, bukvalno univerzum šalje, da li kroz neku osobu, da li kroz neki ugovor, papir, nešto što je utemeljeno i nešto što vas vodi ka trajnom nekom progresu i realizaciji. Da vidimo što. Da, dugo ste vi ovdje igrali pod tuđim nekim pravilima, dugo ste se prilagođavali, dugo ste nekako sebe sputavali, dugo ste primoravali sebe možda i da radite nešto što vam ne prija, ne odgovara u kontekstu posla, profesije, nešto što koči vaše talente, vaše potencijale, nešto što vas iscrpljuje. Ili ste se dugo prilagođavali nekom odnosu, nekoj osobi u odnosu, emotivnom odnosu, ili ne znam, u okviru neke saradnje, kao da niste imali svoj glas, kao da niste bili dovoljno tu poštovani, viđeni, cenjeni, ili jednostavno dosta se toga kod vas zanemarivalo. Ali ovo je osnaživanje koje dolazi za grupu broj 2. Konačno stajete na svoje noge, konačno se negde u nekom smislu samostaljujete, ne zavisite ni od koga, u bilo kom smislu. Da. Potpuna ovo je šansa da se oslobodite nekih i toksičnih ljudi u vašem okruženju, nekakvih obaveza, loših navika, jednostavno kao da okrećete novi list. Vidim da vas je neko, kao da imali ste stvarno osjećaj da ste pod nečim uticajem, da morate, da vas neko primorava na nešto, da nemate odrešene ruke, da vam je mnogo toga nekako blokirano i to su snažni neki uticaj, to neka loša energija oko vas ili vaš strah jednostavno koji je toliko narastao u odnosu možda na nekoga, možda ste vi sebe ubedili u to da morate nešto da izdržite, da istrpite, da morate da radite kako neko drugi, da kažem, tu planira, organizuje, da se nekome na neki način počinite. Međutim, to se menja jer kroz nove okolnosti dolazi nova prilika i šansa za vas. I ako ste nešto inicirali, vidim da se to upravo, da to kreće u realizaciju. I to je šansa da se oslobodite ovih stega, ovih okova, ovih veza toksičnih. Prosto prodišete, grupa broj 2. Kakav je ovo boljitak i napredak. Zagledani ste zaista u neku novu sredinu, u neko novo radno mesto, radno okruženje, novo mesto za život. Ali ovo je proširenje, ovo jeste ekspanzija, ovo je ozbiljan napredak. Znači, idete na mnogo bolje mesto, na nešto što vam, idete na mesto koje vam pruža više mogućnosti, ostavljate iza sebe, kao da imate jednu završenu priču, imate jednu celinu, sa tim ste završili, ok, zadovoljni ste, niste iskoristili možda sve što ste mogli, niste sebe pokrenuli, niste svoje potencijale pokrenuli, realizovali, ali sada ćete imati šansu i priliku. Znači idete ka nečemu mnogo boljem.
Možda je to posao koji vas više inspiriše, koji vam više omogućava, koji omogućava veću zaradu, stabilniju zaradu i dugoročnu stabilnost. Možda se u okviru vašeg ljubavnog odnosa menja nešto, jer vi dobijate tu čvrstu osnovu, vi ste sigurni u sebe, vi ste sigurni svoj na svome, tako se osjećate i više ne morate od nekoga da zavisite. Eto, jednostavno nemate taj strah od gubitka nekoga, nemate taj strah da ćete ostati, sami, da ćete, jednostavno to se menja, vidim da vam se energija menja i nema straha od gubitka posla, od gubitka primanja, od nekog poraza. Imate šansu novu i ta šansa, ta poruka, taj odgovor, taj papir koji dobijete, znači vama karma bukvalno to radi, znači nešto vam reguliše, formalno, napismeno, pravno, administrativno, da možete da krenete dalje ili da možete da krenete napred ili da možete da krenete u ekspanziju. Wow. I tu ste vi svoj na svome, u svom elementu, na pravom mestu i konačno pokrećete svoj pun potencijal. Konačno dolaze do izražaja vaši talenti, sve ono što je bilo nekako potiskivano i skrajnuto da biste nešto, da, vidim da ste trpeli, vidim da je bilo ovde, kažem, dosta tog nekog prilagođavanja na vašu štetu, jer ste mnogo tu, da kažem, već istrpeli. Da bi se nešto realizovalo. I mislim da će vama sad to tako univerzum vratiti i karma prosto kao nagradu za sve ono što ste potiskivali i istrpeli do sada. Tuđa pravila, sve nešto, da kažem, nametnuto, ograničavano i sada se oslobađate tih stega. Vi dolazite do izražaja, vaš rad će se videti, vaš rad će se ceniti. I pazite, ovo je nešto što je vama ostalo nekako nedosanjano, neostvareno. Od najranijeg možda detinjstva, to su vaše vizije, želje, ono što ste želeli da budete kao mali, ono što ste želeli i zamišljali da ćete biti kad odrastete. To se realizuje kroz ovaj karmički odgovor i karmičku pravdu. A sva ta toksičnost iz vašeg života ili kogod da je uticao na to da se nekako vi tu, da kažem, možda svesno ili nesvesno, ali kako god, vidim da su ovde nekompatibilne neke energije ili da prosto okruženje nije imalo za vas razumevanje jer ste potpuno specifični po nečemu, po tim svojim talentima, veštinama, ali vaša sposobnost da se prilagodite datom trenutku, datoj okolnosti ili nekoj osobi, to vas vodi ka ovom progresu i ka ovom uspehu i zato ćete biti nagrađeni. A neko tu nije bio fleksibilan, neko će ostati da tapka u mestu, neko ostaje iza vas, neko kasni, neko ostaje, neko se jednostavno vidite dalje, a neko stagnira. Možda upravo ta neka osoba, ta neka energija koja vam se suprotstavila na neki način, koja vas je potiskivala, suzbijala, ograničavala. A vi ste nekako bili vezani za to, možda za to radno mesto, za te ljude koji su za vas, da kažem, nekako toksični ili potpuno nekako neproduktivni ili za osobu u vašem životu, za nekoga ste bili emocionalno vezani na način koji je bio onako nezdrav, jednostavno koji je vas sputavao, manje više tu drugu stranu. Ali ovo je važno za vas jer se unutar vas dešava potpuna promena i vi vraćate svoju prvobitnu neku energiju i posvećujete se svom talentu, to koristite. Vidim da ste vrlo kreativni, da ste vrlo vredni i praktični. Zapravo vi možete svoj talent i svoje veštine itekako da materializujete, ali do sada ste energiju trošili na nešto drugo, na drugi ljudi ili ste morali, kažem, da prosto ste bili u situaciji da se nekako prilagodite i da nešto istrpite. Da. Ovo je potpuno osvešćivanje onoga što vi jeste u suštini. Ovo je tako neko sazrevanje kroz ovu situaciju i mislim da ste sada sazreli za pravi uspeh i da vas je možda i univerzum malo testirao i sad je trenutak kada je rekao, eto sada možeš, sada si spremna da učiniš čuda i da realizuješ to što želiš.
sam svoj gazda. Pazite, grupa broj 2 će toliko biti ovde, toliko će vam biti udobno, toliko ćete biti srećni što ste sebi nešto mogli da i priuštite na kraju krajeva. Ovo je vaš posao, ovo je vaša kuća, ovo je vaša firma, ovo je vaša kompanija, ovo je vaš novac. To vi posjedujete i vi vladate ovde potpuno nečim. Imamo jaku energiju device i lava i nekoga ko je utemeljen jednostavno, ali vidim da verni ovde prijatelj, znači neko ko je uz vas sve vreme, vidim da će vam biti drago da sa nekim možete da podelite ovu vašu sreću i to što budete realizovali, kao da ćete to sa nekim deliti, kao da ali kroz ovaj proces možda se sa nekim i sprijateljujete, možda sa nekim jača veza, prenosi se na viši nivo tako što se u vama dešava ova transformacija, možda ćete se sa nekim čak i pomiriti, možda dajete vi nekome drugu šansu kroz ovu šansu koja se vama daje ponovo, koju vama daje univerzum. Da. Ali vi idete dalje, vi imate nove ideje, kompletirali ste, završili ste jedan put, ovo je završen jedan ciklus i idete dalje, znači ulazite u potpuno novi ciklus vašeg života, grupa broj 2 i sad sa tim vašim iskustvom, obogaćeni tim iskustvom životnim, vi sad znate kako da preuzmete kontrolu nad svojom sudbinom i svojim životom i kako da nešto dovedete do savršenstva, kako da nešto ovde zaista onako usavršite, možda se usavršavate u svom polju delovanja profesionalnog, taj rad na sebi, ne znam, pozitivno će se odraziti i na vaše ljubavne odnose, lične odnose, kao da vi ovde i na kraju znate šta hoćete, znate šta nećete i da ste potpuno zadovoljni sobom, svojim životom, ne treba vam niko u suštini da bi upotpunio vašu sreću, mislim naravno, kažem, tu su ljudi koji su bili uvek uz vas, ali ne treba neko ko i kroz vaš posao ili lične odnose u smislu emotivnih partnera da bi vas usrećio. Prosto vi pronalazite mir u sebi, vi dolazite do neke svoje istine i svoje suštine i to maksimalno nekako koristite za dalje. Ali vidim da dolazi i do vašeg isceljenja i do prosvetljenja i da ste svesni svoje snage, da ste svesni svog dara, da ste svesni svog potencijala i te svoje harizme koju koristite na pravi način. Mislim da više da se ne ustručavate. Možda ste od uvek imali želju, ne znam, bili ste kreativni, želili ste nečim da se bavite, ali kao da ste bili nesigurni u sebe, kao da ste bili nespremni za tako neki proboj. Sada je pravi trenutak i to vam univerzum, onako da kažem karmički, omogućava. Kreativnost, saradnja, preporuka, potpisivanje nekih ugovora, ali vidim da se posvećujete nečemu što volite, nema više ovog negativnog uticaja na vas, toksičnog. Znači, univerzum uklanja tu neku negativnu energiju iz vašeg života. Da li ćete vi nadjačati tu energiju, idete svojim putem ili fokusirani ste na cilj i uživate u tome što radite i tako napredujete ili jednostavno sečete te neke veze, prekidate to i vi dolazite do nečeg što vama pripada. Znači, ovo je neka nekretnina, ovo je neki radni prostor, ovo je neki novac, znači vi ćete nešto sebi obezbediti dugoročno. Ali imamo, znači, neko ostvarenje ovde vašeg nekog sna, kažem, od ranije. Sad imate tu priliku, univerzum vam to šalje kao karmičku nagradu i karmičku pravdu. Sad imate šansu da nešto nadomestite, jer sada ste svesni i vi sami svog potencijala i ne dopuštate neke greške, ne sumnjate u sebe, potpuno ste onako samouvereni i idete ka onome što vam pripada. Imamo i karmičku kartu, znači kartu bukvalno karmičke pravde. Vi ste dosta toga, da kažem, potiskivali u sebi, povlačili ste se, previše skromni, međutim sada shvatate da ta vaša skromnost nije radila dobro za vas i da su to drugi koristili, da su koristili možda i vaše ideje, da su krali vaše ideje, bukvalno.
znači pozajmljivali ono što je vaše, ali sada dolazi sve nekako na naplatu i neko ko se služio time ostaje bez ideja, ostaje bez posla, ostaje bez nekog, prostora radnog ili prosto nema više ideje, znači ne može neko konstantno da krade ideje, a vi ste nepresušni izvor ideja i vi gde god da se nađete, vi uvek možete da stvorite nešto. Tako da ste sada konačno svesni toga i univerzum vam prosto otvara oči, ali i mogućnosti. Ovo su brze promene, ovo je brza transformacija vašeg života poslovnog, ali važan i neki ugovor. Ide ka vama neki ugovor i to ćete potpisati i to će vam biti, što se kaže, zagarantovano. Posle, ne znam, ovo je period nekog čekanja, ovo je period stagnacije, imamo period od 4 godine, 10 godina, 4 meseca, ali i nešto za 4 nedelje kod vas se potpisuje i završava, imate glas, imate novu potpuno neku ideju, komunikaciju, važnu komunikaciju i krećete u nove pobede, ali vidim da ćete poleteti. Znači, ovo će vas tako inspirisati, jer kroz ovo ostvarenje, kroz ovu realizaciju dolazi vam finansijska stabilnost zagarantovano. I to je nešto što će vam dugoročno ovde osigurati, to neko mesto, poziciju i finansije. I ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 2, ovo je bilo čitanje za vas. Pozdrav za grupu broj 3, da vidimo. Grupa broj 3 za vas. Karmička pravda. Šta poručuju karte? Kakva karmička pravda dolazi? Odgovor karme za vas, za ono što ste uradili. Šta ćete sada realizovati? Šta ćete ubirati nakon onoga što ste posadili, a šta će se nekome vratiti ukoliko vas je neko izigrao, izneverio, povredio? Da vidimo. Pa ja ne znam. Znači, bukvalno ista karta izašla kao kod grupe broj 2 i sada će neko opet napisati u komentaru: gledam stalno, uvek se u trećoj grupi upućuje na drugu ili prvu grupu, pa negde i logično, zato što je treća grupa poslednja kada čitam, ne mogu da kažem za prvu grupu, pogledajte treću grupu koju još nisam ni otvorila. Ali nekada se stvarno grupe onako, da kažem, sinhronizuju i u ovom slučaju ukoliko ste se dvoumili između ove grupe i grupe broj 2, pogledajte grupu broj 2, možda nađete još više odgovora. Međutim, postoji ovdje jedna ključna razlika. Mislim da se kod grupe broj 3 dešava nekakav procvat. Ovdje isto imamo paža pentakla, ali u ovoj karti ja vidim procvat, vidim energiju proleća, vidim da ćete konačno omirisati svoje plodove i da ćete biti toliko inspirisani da vam se vraća motivacija, da vam se vraća radna energija, da ulazite u period takve neke visoke produktivnosti da ćete biti nezaustavljivi. Znači, ovo su nove ideje, ovo su novi ljudi u vašem životu sa kojima se povezujete, sa kojima sarađujete, sa kojima ugovarate poslove, saradnje, postajete vi nekako vidljiviji i sve se umrežava. Kod grupe broj 3 dolazi do nekog velikog umrežavanja i sve se vraća, sve se plaća, to važi za grupu broj 3. Mislim da ako neko uticao na vašu saradnju, ako vas je neko usporavao, saplitao, ako vas je neko mrcvario, koristio, nije vas dobro plaćao, sada će se to vratiti, sada će negde morati da plati neko što vam do sada nije, da kažem, neko ko nije bio korektan prema vama do sada, morat će to negde da plati na neki način. A bolje da bude to u novcu, bolje da bude, najbolje je tako kad se plati. U ljubavnim odnosima, u ljubavnom životu, u kontekstu ljubavnog života, ovo može da bude ta neka distanca emocionalna u vezi, kao da je neko možda, ta vaša
osoba kao da nije bila prisutna onako emocionalno u ovom odnosu, fokusirana na materijalno, na posao, na obaveze, prosto zanemarivani ste u smislu emocija i onoga vaših nekih emocionalnih potreba i kao da sada dolazi do nekog preokreta. Ne kažem da ćete vi postati hladni i distancirani, ali taj vaš procvat će svakako biti nekako primamljiv drugoj strani, jednostavno pitajući se kako se to desilo, šta se desilo, jednostavno vidim veću zainteresovanost, vidim veću prisutnost i tu promenu pozitivnu u suštini. Takođe vidim mogućnost da se realizuje neki vaš projekat, vaša ideja, kao da je neko spreman da uloži, investira u to ili da sa vama sarađuje, da se udruži, da bi se to realizovalo. Ako ste imali nekakve promašaje, ako ste imali neka obećanja ranije, pa neko to nije, da kažem, ispunio, sada kroz neke druge osobe, kroz potpuno neku 10. stranu dolazi realizacija. A oni ljudi koji su vam nešto obećavali, koji su izbegavali komunikaciju ili saradnju sa vama, oni nailaze na nekakve ozbiljne, možda kreativne blokade ili finansijske blokade, ne mogu da realizuju projekte, ne dobiju recimo nekakva, da kažem, odobrenja ili novac ili šta god, znači imaju poteškoće. I to je odgovor karme za njih. Da vidimo šta je još grupa broj 3. Kreativna grupa. Da, ovdje imamo trijumf. Ovdje imamo pobedu nad konkurencijom. Znači, vi čistite konkurenciju. Ili se konkurencija sklanja s puta. Neko uviđa da nema kondiciju za vas, da nema, prosto da ne može da vam parira. I drugo, vidim da ste zaista nekako iznad neke situacije. Da više niko ne može da vas uvuče u neki konflikt, u neki sukob, da neko, kažem, nema više motiva, jer vi ne dajete priliku, vi se nekako distancirate od tih konfliktnih ljudi, situacija, da biste se posvetili ovoj fantastičnoj šansi, ovom vašem procvatu u svakom smislu. Pogledajte kako osnaživanje. Vi tako jačate, ali pazite, ovdje koristite svoje talente, svoj način. Vi ne menjate svoju suštinu, vi ne menjate svoj način, vi ne menjate svoj pristup. Neko se prilagođava tome, ali neko uviđa vašu snagu. Sad, i koliko ste vi ovdje sad osnaženi, koliko vam je ojačala pozicija. Neko će biti svestan toga. Također vidim i da vas ozbiljni neki ljudi podržavaju, možda u vašem poslu, profesiji, da ste primećeni od strane ozbiljnih ljudi. Ovo do sada što je bilo, to su bile neke limunadice, znači to možda ste vi mislili, davali previše značaja određenim ljudima, ali to nije bilo to. I dobro je što vas takvi ljudi recimo nisu podržali ili prepoznali vaš rad, potencijal, vaš dar, šta god da ste imali da ponudite. Dobro je što vas takvi ljudi nisu cenili, jer biste vi ostali sa njima i stagnirali. Radili za njih i pristajali, mislim, na to, ne kažem da ste pristali, nego jednostavno vi ste bili razočarani, očajni što niste mogli da sarađujete sa takvim ljudima. I zapravo vas je univerzum zaštitio. Tu ste, vidim da ste dosta onako, da ste dosta iscrpljeni, da su vas ljudi tu, ti neki, da kažem, saradnici ili poslodavci, baš onako, da kažem, uzimali zdravo za gotovo. Ali u ljubavnim odnosima vi ste se nekako iscrpljivali, davali sve od sebe, konstantno nekada, kažem, osjećali ste neku potrebu možda i za dokazivanjem svoje ljubavi ili potrebu za dokazivanjem svog talenta, svog kvaliteta, kažem, na pogrešnom nekom tlu. Ali konačno vas prepoznaje neko ko ima neku moć, neko ko bi trebalo da vas upozna. I evo, ovo je, znači, neverovatno, iste karte se ponavljaju kao u grupi broj 2. Vi ovdje dobijate priliku da realizujete, eto, svoj projekat. Ovo je vaš neki projekat, životni možda.
da prevaziđete neku situaciju, možda da prebrodite trenutno neku krizu u svom životu i da učinite ozbiljan zapravo neki skok napred. Definitivno isto vama stiže neka poruka, nešto što će vam vratiti osmeh na lice i osjećaj ovog balansa, da ste ponovo u ravnoteži sami sa sobom i da ne morate više zapravo ni da balansirate, kao što ste do sada balansirali. Nevjerovatno, iste karte se ponavljaju kao grupe broj 2. S tim što ovde vidim da ste jako senzitivni, grupa broj 3 je izuzetno senzitivna i da su vas mnogi ljudi povređivali, da ste mnoge stvari primali lično i ponašanja ljudi i u vašem profesionalnom okruženju, mnogo se toga na vas, znači imamo ovde izuzetno veliko emocionalno iskustvo i to će se pretočiti u nešto što vi stvarate. Znači ovo su vaše ideje, ne znam, kažem neki kreativni projekti ili kroz ovo što radite moći ćete da kanališete i ta razočaranja i tu bol i te neke emocionalne praznine. Nema više kreativne blokade, nema zastoja. Grupa broj 3 pobeđuje sebe u ovoj situaciji. Kao da, evo, palo mi je na pamet, vraćate se svojoj suštini i svojim korenima, onome što ste zacrtali sebi odavno da ćete postati ili da ćete raditi, imate priliku da to sada realizujete. Wow, sirene. Nešto će se ovde objaviti kod grupe broj 3 na sva zvona, taj vaš možda uspeh, čuće se za to u vašem okruženju, da ste prevazišli ovde neku situaciju ili da ste iz svega toga izašli mnogo snažniji, ali i bogatiji. Znači, vrednim vašim trudom, radom, zalaganjem, vi ćete zaraditi dovoljno da sebi obezbedite sigurnu budućnost, ali ovo je zarada kroz veštine, zanate, kroz ono čime vi savršeno vladate. I nema više blokade. Kao da ste u nekom trenutku osjetili slabost, kao da ste osjetili da nemate snage da se izborite sa ne znam, nekakvim okruženjem, sa nekom energijom koja je onako prilično, da kažem, hladna, proračunata. Ne kažem da vi postajete proračunati, ne, vi postajete svoj glas razuma i imate briljantne ideje koje se realizuju, ali neko uviđa vaš taj briljantni um i to podržava kroz saradnju ili ne znam, kroz neku ponudu, nekakve pozicije ili prilike da to što imate i posjedujete iskoristite na najbolji mogući način, na kraju krajeva da i to materializujete. Evo, i opet, znači, ista karta kao u grupi broj 2, saradnje, posredovanja, preporuka, ovo su preporuke, ali vidim da idete svom jatu, da se udružujete sa nekim ljudima koji su sličnog senzibiliteta, da ćete imati savršenu saradnju sa nekim i to je procvat. Kod vas se dešava grupa broj 3 procvat. Vaših ideja, vaših talenata, vaših veština, vidim da ste multitasking, odnosno multitalentovani, da možete u svakoj situaciji se snađete i da se baš onako adaptirate i brzo učite i vidim da ste baš vešti i to će se konačno isplatiti. Ako do sada nije, ako ste do sada stagnirali, ako ste se mučili sa finansijama, ako niste mogli da naplatite svoj trud, rad, znanje, veštine, sada ćete moći. Kroz ovu realizaciju, kroz ovu saradnju, kroz ponudu koja stiže. Ali vidim da ste vi u balansu, da ste vi svesni svog potencijala kroz ove ideje koje imate, da ne morate od drugog negde da zavisite ili čekate da vam drugi da neku ideju, zeleno svetlo. Ne, vidim da ste vi nešto ili inicirali ili ćete tek inicirati. I to će imati fantastičan neki odziv, dobijete odmah feedback.
Da, ovo je poziv za saradnju, ovdje je glas koji dolazi do vas, neko vas traži, negdje ste traženi, negdje ste potrebni. Vi briljirate, grupa broj 3, ističete se svojim radom, svojim znanjem i svojim talentima i zbog toga će i konačno vreme da se, mislim, to nagradi, a ulazite, ovo je mirniji period, znači izlazite iz nemirnih voda, nećete više osjećati taj emocionalni nemir, vidim smirivanje emocionalno, vidim blagostanje u tom smislu i nekakav kompromis koji se pravi u emotivnom odnosu. Muza inspiracije, to je značajna karta za sve ljude koji su kreativni, koji prosto inspiracija vam se vraća i postaje onako, da kažem, beskonačna na istoj poziciji, mislim, u grupi broj 2. To je vaš briljantni um. Sada imate negde svoje mesto na kome se osjećate prirodno. To je vaš prirodni neki ambijent u kome ste najproduktivniji, najkreativniji, najmaštovitiji. Imate taj pozitivan feedback, kažem, i kroz saradnju sa ljudima koji su na vašem intelektualnom nivou. Ovo je sloboda, kretanja po vašem nekom poslovnom prostoru. Ovo je, pa je ono leap of faith, što se kaže, to je nekakav vaš iskorak. Izlazite možda iz zone komfora ili se zapravo ulazite u komfor. Vaša zona komfora je tamo gde se vi osjećate slobodno da radite ono što volite i da budete produktivni i da to da od toga možete dobro da živite. Upravo mislim da grupa 3 ne iskače iz zone komfora, nego se vraća u zonu komfora. Mislim da ste dugo bili van zone komfora. A ove leap of faith, to je kao možda ste u trenutku prevazišli neki strah ili tremu, učinili neki korak koji će sada taj univerzum da nagradi, tu vašu hrabrost. Mislim da ste u nekom trenutku baš bili hrabri. Da ste se okušali u nečem novom, da ste možda promenili sredinu, došli među neke nove ljude, da ste nekoga pozvali telefonom, da ste poslali neki mail i stiže odgovor. Da, ovo je reciprocitet. Doslovce, koliko ste do sada uložili vremena, truda, znanja u nešto, sada će vam biti vraćeno. Bar istom merom, minimum istom merom, a za mnoge višestruko. Nešto se kod vas u ogromnoj meri isplaćuje. Vaše znanje, talenti, ideje i kao da letite na krilima tog novog vašeg profesionalnog poslovnog talasa i to je talas uspeha svakako, ali sa ljudima se povezujete nekim fantastičnim ljudima koji dele vašu viziju, sličan, kažem, senzibilitet, kreativni potencijal, intelektualni kapacitet. Vidim da vas inspirišu ti ljudi i to neko novo okruženje. To umrežavanje vas, zapravo ti novi ljudi u vašem životu vas inspirišu. Sa nekim u vašem emotivnom odnosu sa vašom osobom kao da pravite neki kompromis, vidim podršku, vidim da se tu stvari nekako stabilizuju, ali onog trenutka kada vi sebe vidite pravim očima, kada vi uvidite zapravo svoj potencijal, kada se ne povlačite u ćošak. Da. Grupa broj 3 konačno isceljuje ove svoje rane. Mislim da ste da vam je neko baš naneo dosta suza i muka i karmička pravda za takvu neku osobu ili takve ljude jeste to da će oni sada isto proći kroz takvu neku situaciju ili da će neko želeti sa vama ponovo da se udruži, da će neko želeti, znači da će neko morati opet da prolije ove suze da bi došao do vas, da bi sarađivao sa vama, ne mislim bukvalno, ali pred ozbiljan test se stavljaju takvi ljudi, ali kao da neko želi sa vama ponovo da se poveže, kao da neko želi ponovo da dođe do vas ili neko zaista pati što vas je izgubio kao emotivnog partnera, kao saradnika. Ali vidim emocionalno osnaživanje i povezivanje i vidim emocionalni mir, veliko emocionalno zadovoljstvo. Ali ovo je kroz ono što radite, vidim da su to vaši talenti, da ćete biti nagrađeni za to, da će to biti
i tekako materializovano i da se osjećate fantastično sa nekim ljudima u nekom ambijentu. Ovo je i ako se odlučite recimo da napustite nekoga kojem je naneo dosta bola u emotivnom odnosu, vidim da ulazite u novu emotivnu priču koja vam donosi emocionalni mir i stabilizaciju dugoročno i tu se osjećate fantastično i tu ste najproduktivniji. Ali vidim da vam se sa te emocionalne strane vraća podstrek. Pa da li ostajete u nekom odnosu ili se budi neka nova ljubavna priča, to je nešto što vas pokreće dodatno i motiviše. Ali promene dolaze konkretno od vaše neke realizacije, vaših ideja, vaših talenata, umrežavanja nekog i saradnje i od tada kreće i procvat i na emotivnom planu i to je za vas karmička pravda, karmička nagrada i ja vam želim mnogo sreće. Grupa broj 3, ovo je bilo čitanje za vas.